Kada su dugovi preduzeća premašili pola milijarde dinara, Čistoća je najpre upozorila 80 novosadskih firmi, a onda većini obustavila odnošenje smeća. Ta je akcija, kažu, urodila plodom. Ono što svakako mi želimo da uputimo kao apel i dalje svim korisnicima naših usluga je taj da izmire svoje dugovanja, jer naravno da nećemo moći da funkcionišemo ako budemo i dalje bili na ovom nivou kada imamo više stotina miliona potraživanja. Sasvim smo sigurni da ljudi teško žive, da sa druge strane kompanije vrlo teško posluju, da i oni svoje potraživanja teško izmiruju, ali smo stvarno došli u situaciju da nam je svako funkcionisanje otežano samo zbog toga što imamo dosta korisnika usluga koji, nažalost, ne izmiruju svoje dugovanja. Velike firme za svoj otpad koriste kontejnere koji se uglavnom nalaze u njihovim dvorištima, pa nagomilano smeće nije ugrožavalo građane. Međutim, problem su, kažu, male firme i radnje koje svoj otpad odlažu u javnim kontejnerima. Mi nismo u situaciji kao kolege iz nekih drugih preduzeća koje vrše drugu vrstu usluga da je uskratimo, u smislu da ako ne platite struju, vodu, telefon, postoji način da vas određena preduzeća sankcionišu. Kod nas je to nešto drugačije i zaista je situacija takva da u gradu postoji i funkcioniše dosta i samostalnih zanatskih radnji i preduzeća i različitih institucija koje nemaju svoje posude za odlaganje smeća. U komunalnoj inspekciji su nam rekli da je njihov redovan posao, naročito komunalnih policajaca, da kontrolišu ko odlaže smeće na javnoj površini i da kažnjavaju one koji otpad bacaju na neodgovarajući način, a kazne su od 5 do 20 hiljada dinara.